Xiaomi Poco F1 je telefon oko koga se digao možda i najveći hype ikada, a ako ne ikada onda zasigurno 2018. godine. Telefon je predstavljen kao ubica flagshipa koji košta samo 300 evra i potrošači su bukvalno pomislili da će za 300 evra dobiti sve ono što flagshipi tog vremena nude za nekih 700-800 evra. U realnosti, performanse koje su dobili su zaista bile na tom nivou jer je telefon imao najbolji moguć chipset u Android uređajima tog vremena. Kamera i storage su bili srazmerni ceni, a ekran i kvalitet izrade su bili isti kao i na jeftinijim telefonima od recimo 150 evra. I kada se to sve sabere i oduzme, telefon je koštao baš onoliko koliko vredi. Tako da je hype iskreno verovatno bio marketinški trik. Doduše, hype je poslužio svrsi i zbog njega je ovaj telefon kupio ogroman broj ljudi i samim tim je i modding scena bila ogromna. Tako da za ovaj telefon čak i danas izlaze custom ROM-ovi i update-i i bit će relevantan još nekoliko godina. Kada ga pogledamo iz današnjeg ugla, ovaj telefon je 2018. za 300 evra bio neuporedivo bolji deal nego što su današnji telefoni od 300 evra u današnje vreme. Ovaj konkretan primjerak koristi Google Pixel ROM i nema toga što on ne može da uradi, a što današnji telefoni mogu. Tako da će kompletno korišćenje i sve što ste zamislili da radite na telefonu biti potpuno fluidno i bez problema. Jedina mana mu je baterija jer posle 5 godina mogu da izvučem možda 2 do 3 sata sota, a nisam siguran koliko je lako naći zamensku bateriju i da li je uopšte moguće zameniti. A što se tiče performansi, ovaj telefon je bez problema na nivou telefona koji se danas prodaju novi za oko 250 evra. Ono što ovaj telefon odaje da nije iz ovog vremena je IPS ekran u odnosu na AMOLED i to što na poleđini nema ostrvo sa ogromnim kamerama, već i dalje one male kamere kao nekada. Po svemu ostalom, ovaj telefon uopšte nije zastareo. Pre sekcije gde pokazujem snimke i slike sa kamere vas pozivam da pogledate kakve su kamere na telefonima koji su danas u cenovnom rangu oko 300 evra. Glavni senzor ove kamere nema bombastičnih 50 ili 100 megapiksela, već sićušnih pod navodnicima 12. I u stanju je da snima video u rezoluciji 1080p i 4K, nažalost u 30 frejmova po sekundi u oba slučaja. Ali ako ste pogledali snimke sa kamera telefona koji su danas 300 evra, ovi video snimci ne zaostaju apsolutno ni po čemu. Mana im je svakako što nemaju preterano dobru stabilizaciju, ali nemaju je ni današnji telefoni od 300 evra, tako da je to sasvim fair poređenje. Što se tiče fotografija, i one su prilično korektne sa odličnim bojama. Ako recimo uporedite fotografije Note serije danas, vidjet ćete da je tu već druga priča. Čak su i fotografije unutra prilično korektne, iako imaju određenu dozu šuma kada je loše osvetljenje. Ali generalno kamera se izuzetno dobro drži s obzirom na starost. Noćni mod, iako pati od značajnog šuma, je zapravo prilično korektan, pogotovo ako uzmete u obzir da 2018. godine on i nije bio toliko uobičajen. A između ostalog je definitivno bolji nego na mnogim novim telefonima danas cenovnog ranga oko 200 evra. Kada smo kod prednje kamere, u pitanju je senzor od 20 megapiksela koji može da snima video u Full HD rezoluciji 30 frejmova po sekundi. I video je zapravo bolji nego na mnogim telefonima sličnog cenovnog ranga danas. Nije najbolji na svetu, ali opet je bolji. A kada su u pitanju fotografije i selfie, mogu da kažem da su prilično detaljni sa odličnim bojama. I opet bolji su nego na mnogim telefonima danas. Kada smo kod igara, moći ćete da igrate čak i najzahtevnije igre i na većini igara nećete morati da koristite low i medium podešavanja kao neki telefoni danas. Ipak je ovo najbolji čip iz neke 2018. godine. Iako je on možda na nivou čipova koji su u telefonima od 250 evra danas, ipak se drži dosta dobro.
To jest, ako ste pogledali rezultate sa benchmarka, on je u nekim slučajevima isti kao ti čipovi, a u nekim je zapravo bolji. Tako da to se i vidi kod igara. U ovoj sekciji obično koristim vreme da pričam o brendu, ali ovde nemam šta puno da kažem, jer Poco Phone je podbrend kompanije Xiaomi i Poco F1 je bio prvi telefon tog podbrenda i kao takav je zapravo odmah bio veoma dobar. Kasnije su izbacivali i neke budžetskije modele, ali su sa prvim modelom krenuli jako. Ostalo već znate, a modeli poput Poco X3 i X3 Pro su bili veoma popularni, odličan odnos cene i kvaliteta relativno skoro. Što se tiče ovog konkretnog modela, na početku sam rekao da će biti relevantan još nekoliko godina i to stvarno i mislim, zato što je modding scena izuzetno velika i stalno izlaze novi custom ROM-ovi i update-ovi. I ne sumnjam da će imati sličnu situaciju i za 3 godine. Kada sam ovaj telefon kupio 2018. shvatio sam da vredi onoliko koliko košta i iskreno hype nije bio srazmeran onome što sam dobio. I ljudi generalno nisu hteli da prihvate takvo razmišljanje i kada biste tako nešto pomenuli, obično bi vas napljuvali i izvređali. Ali kad pogledam kakvi su telefoni danas, ovaj telefon je za 2018. zapravo bio odličan deal. Doduše, telefoni danas stagniraju upravo iz razloga što se ljudi konstantno fasciniraju prosekom umesto da samo budu realni kada već plaćaju novac iz svog džepa. Za svoj novac uvek treba da budemo kritički nastrojeni prema proizvodima koje nam kompanije prodaju, jer ne postoje one zbog nas, nego se na nama bogate, to jest tu smo mi zbog njih. Za kraj mogu da kažem da je u pitanju dosta dobar telefon i po mom mišljenju je danas možda još bolji nego što je bio kada je izašao. Za nekih 90 evra dobijate telefon sa pristojnim performansama za današnje vreme, koji pritom ima veliku modding zajednicu, tako da ćete sa ovim telefonom moći da se igrate na razne načine. U svakom slučaju, pored iPhone-a je ovo jedan od retkih Android telefona koji lako odoleva vremenu. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.